вечер уште една. Драго ми е да еве повторно можеме да бидеме заедно. Се надевам дека во изминатава седмица успеавте да додадете живот на вашето срце и дека сте ги послушале советите кои што ви ги упати вашиот и нашиот предавач, примариус доктор Петар Боровиќ. Професоре, добро вечер. Dobro večer. Како сте? Ja, odlično. A kako ste vi tamo u Skoplju, dobri? Mi smo u Kavadarcima. Znači, javljamo se greška. Ispravljamo medija grešku. centra u Kavadarcima. Hvala. Drago mi je da ste ovo večer sa nama i da ste raspoloženi i ja vam predajem vaše vreme. Hvala lepo. Dragi moji gledalci, dragi moji prijatelji, znači evo nas ponovo zajedno. Razgovaramo o meteoropatijama. Šta su to meteoropatije? Koje su to tegobe? To je skup tegoba koji nastaje zbog naglih, brzih promjena jednog ili više vremenskih uslova. Da li je to temperatura ili vlaga u vazduhu, pojačana aktivnost vetra? Ljudi kažu, jao, duva vetar, loše mi je. Promjena atmosferskog pritiska, pa skače pritisak naš. Promjena ionske koncentracije ili nešto drugo treće. Najpovoljniji uslovi za život čoveka su kad je vlaga u vazduhu negde oko 60%. Znači, ali to nije često. Zatim, temperatura vazduha oko 20 stepeni. I zašto nastaju meteoropatije? Kada se vreme menja, u atmosferi se stvaraju elektromagnetni impulsi, a oni utiču na svaki delić organizma. Ako je neki delić organizma malo oštećen nekim problemom, onda on reaguje burno i mora da se prilagodi. S druge strane, više od polovine stanovnika naše planete živi sad u gradu. Puno ljudi na malom prostoru, veliko zagađenje, nema zelenila, sve smo ređe u prirodi i život savremenog čoveka se sve češće odvija u zatvorenim prostorima, sa veštačkom klimom, veštačkom vlagom i čovek se navikava. Hoće da bude i leti i zimi, da mu bude ista temperatura, da bude ista vlaga i kad izađe napolje, jednom je njemu to šok. Onda smo okruženi veštačkim svetlima. Puno uključenih aparata. Aparati, svi elektroaparati, isijavaju te teške pozitivne ione i ako ne provetravamo prostoriju, postajemo agresivni, nervozni, smete nam nešto, praskamo, svađamo se i tako dalje i tako dalje. Na ovaj način života mi se polako navikavamo, odvikavamo se od prostorije i organizam zaboravi da se adaptira. Nema potrebe. Uvek je toplo nam je u stanu, toplo na poslu, toplo nam je u prevozu. Znači imamo svuda skoro istu temperaturu. Kada se vreme naglo promeni, pošto organizam ne može da se na brzinu adaptira, odvikao je, postajemo umorni, nervozni, loše spavamo. Onda pitamo se šta je sad ovo? To su to takozvane meteoropatije. Kada pada kiša, jedan deo pacijenata kuka, evo znate, pada kiša, strašno me boli glava. Kad duva vetar, drugi ljudi kažu, postajemo razdražljivi, svađamo se, dodatno nervozni. Drugi ozbiljan problem. Preduga izloženost veštačkoj svetlosti narušava mozak, funkcije mozga, odnosno narušava takozvani cirkadiani ritam, jer čovek je stvoren da živi u prirodi, da se navikava kad je hladno, da se navikava kad je toplo, kad pada kiša. I ono što je jako zanimljivo u svetu nauke, Biblija kaže ovako, i stvori Gospod Bog čoveka. I stvori dva videla. Videlo veliko da upravlja danom i videlo malo da upravlja noću i zvezde. To se u nauci smatra izuzetno značajnim, zove se cirkadiani ritam ili unutrašnji sat našeg organizma. Ako živimo van prirode, ogromna je šansa da pokvarimo taj unutrašnji sat. A kad je sat pokvaren, onda je sve pokvareno, ne znamo orijentire. Ovaj ritam, ako ga poštujemo, pravilno upravlja kompletnim organizmom i mi ćemo biti raspoloženi, vedri, zdravi. Stvoreni smo da funkcijama našeg organizma upravljaju prirodne promene. Kad je svetlo, radimo, kad je noć, treba da se odmaramo. Međutim,
Poslednjih 100 godina veštačko osvetljenje previše se koristi. Gradovi su sve više osvetljeni, blješte od svetlosti. Kuće su osvetljene. Zatim, televizor se upali, laptop, mobilni telefon i mozak je potpuno zbunjen. U večernjim časovima, kada se treba da se snaga svetlosti smanjuje, da smo negde u prirodi, u večernjim časovima previše je svetla i mozak je zbunjen. To može da pokvari unutrašnji sat. A onda kad poremetimo taj unutrašnji sat, mi pokušamo da ga popravimo, ali najčešće pogrešno i na našu štetu. Šta radimo? Pošto sam poremetio, ujutru sam pospan, umoran, onda ljudi piju kafu. Kažu na to ono, ja odušao, skuvajem jednu jaču kafu, ili pacijent kaže, znate doktor, ja ustanem ujutru i odbauljam do šporeta. I uključim ringlu i sedem da se odmorim. Zamislite, otišao do šporeta, upalio ringlu i da se odmorim. A onda skuvam jednu jaču kafu, duplu kafu i popušim 3 cigarete. Kad dođe večer ne možemo da spavamo, pošto smo poremetili taj unutrašnji sat, onda da bi zaspali napravimo užasnu grešku, mislimo smirit će me alkohol. A onda kad dođemo kući, uključimo televizor, digresija. Ja gledam ljude koji tako se ponašaju, nekim ljudima je cijeli dan televizor uključen. Cijeli dan ih ometa, znači treba imati vreme kad se gleda i vreme kad se odmara. Neko uključi kompjuter, neko uključi mobilni i sad to strahovito narušava rad našeg biološkog sata. Zašto? U suštini, mozak i ceo organizam priprema se za spavanje u popodnevnim časovima. Negde oko 4, 5, 6 sati organizam se priprema za spavanje i tada će doći do skoka pritiska, 4, 5, 6 sati i posle ide dole. Praktično, organizam se priprema za spavanje, svetla je sve manje, mi idemo sve usporeniji smo, sednemo u fotelju i polako pripremamo se za odmor. Međutim, kada upalimo televizor, kompjuter, mobilni, jaka plava svetlost zbunjuje mozak i mozak programira ceo organizam da se odmorimo, onda ga ovo budi. Znači, to je navika zamena dana za noć. U šta se stvarno dogodi? To znaju samo ljudi. Znači, ljudi prave te užasne greške i posle se pitaju šta da uradim. Divlja ruža svakoga dana, bez obzira da li je kiša ili nije, latice otvara oko 5 sati ujutru. Ona ne greši. Znači, reaguje na sunce pravilno, ali kad sunce ide ka zapadu, divlja ruža u 5 sati popodne zatvara svoje latice. Vodopija, onaj lepi cvet. Ona je jako ranoranilac. Ona se čak budi svakoga dana. Pazite, svakoga dana u 4 sata ujutru. A kad dođe 3 popodne, već se polako vodopija priprema spavanje. Maslačak, to su oni lepi žuti cvetovi. Svakoga dana otvara se negde oko 5 sati ujutru, a zatvara oko 15 sati popodne. A latice maka, oni fini crveni mak, svako jutro oko 5 sati se otvaraju suncu, a na počinak odlaze oko 15 časova popodne. Na primjer, Bog je to jako čudesno regulisao. Ovo je priča dalje malo više komplikovana. Ja neću ići u detalje, ali ako bude pitanja, objasnit ćemo, pošto bi onda dugo trajalo. Ako pođemo, sad pazite dobro, zašto nam je važno da se ispoštuje taj unutrašnji sat? Ako na počinak odlazimo na vreme, pazite dobro, znači uhodali smo se, na primjer, idemo na spavanju pola 10. Budimo se u 7 sati. Ovo je savršen mehanizam. Svakoga dana, ako poštujemo taj odlazak, znači pazimo kad je jako sunce da radimo, kad je noć da spavamo. 3 sata pre buđenja, iako mi dalje spavamo, organizam je očistio otrove, ispavali smo se, odmorili, 3 sata pre buđenja na jednom se budi jedna žlezda i u organizam ubacuje velike količine kortizola. Kortizol je hormon spremnosti koji nas razbuđuje, znači spavali smo se, odmorili. Kortizol nas pokreće, znači kad ustanemo nećemo biti slomljeni, jao moram na posao, jao ne ide mi se na posao. Ne, legli na vreme, ispoštovali zakone zdravlja, kortizol nas budi,
povećava nivo šećera, jača snagu srca, pokreće nas. Kortizol mobiliše našu energiju, stabilizuje nivo šećera u krvotoku i mi smo potpuno raspoloženi, vedri, spremni, kao ono cveće koje sam pominjao, spremni za posao. Međutim, ljudi jako greše, pošto nisu ispoštovali zakone zdravlja, ili jesu, ne mogu da naviknu da dan ne počnu bez kafe. Kafa snažno podiže nivo kortizola i drugih hormona stresa, nepotrebno, jer to se već stvorilo u organizmu. I sad čovek, zbog te greške sa kafom, na primjer, srce 3 sata zbog toga izgubi ritam. Najviše srčanih i moždanih udara imamo u ranim jutarnjim časovima i ljudi žive nezdravo. Krv je najgušća, organizam traži vodu, a ljudi kako se bude? Kaficom. Ne kažu kafa, nego tepaju, deminutiv. Ja odušao, ja ću kaficu. Popiju kafu, organizam traži vodu, a o tome idući put pričamo, on popije kafu, kafa izbaci 7 puta više vode nego što je bilo u šoljici i sad ulazi u problem, istovremeno podigne nivo kortizola i čovek je ceo dan nervozan, praska, svađa se potpuno nepotrebno, a ne znam zašto, kaže, pa nešto sam nervozan, skače mi pritisak, dobio sam alergiju, nešto na koži. Istovremeno, kafa i cigareta eliminišu melantoin. Još jednom, dragi moji, ako na vreme idemo na počinak, znači 10, pola 10, najkasnije pola 11, najkasnije voz. Ako na vreme idemo na počinak, posle 21 sat, 22 sata, u našem se organizmu počinje da stvara jedan od najvažnijih hormona. Tih hormona ima 8, danas ćemo pomenuti samo još jedan, melantoin. Znači, naveče, kad idemo na vreme na počinak, najkasniji voz je negde oko pola 11, stvara se taj najvažniji hormon našeg života, melantoin. Najviše ga ima do 30. godine života, najviše ga ima oko 1 sat po ponoći i pada dole. U stvari, u čemu je stvar? Pitamo se šta će nam melantoin. Bog je stvorio melantoin, ako poštujemo zakone zdravlja. On je faktor koji nam daje zdrav, okrepljujući san. On produbljuje san i mi se toga budimo raspoloženi. Znači, legli smo na vreme, izlučio se melantoin, dobro je da spavamo u sobi koja je zatamnjena, onog momenta kad upalite svetlo, lučenje melantoina prestaje, znači kad upalimo jaka svetla, melantoina više nema, što se stvorilo. I sad, najvažniji faktor našeg imuniteta je pa i upravo melantoin. Sva priča oko toga šta da jedem, šta da pijem, da ne dobijem koronu, ništa ne znači ako nisam ispoštovao cirkadijalni ritam, odnosno biološki sat, odnosno melantoin. Istovremeno podmlađuje kožu. Droge moje gledateljke, nemojte mi verovati. Hajde da proverite. Proverite sad moju priču. Jedno 15 dana odlučite, hoću da budem lepa, pojačajte unos vode, predoručka, ručka, večer, ne za vreme jela, i pođite na spavanje najkasnije pola 11. Za nekoliko dana svi će vidjeti vašu promenu tena. Svi će reći, hej, pa šta si radila? Jako lepo izgledaš. Tako deluješ sveže. Ili si našla neku kremu, ili si se zaljubila. Niti se zaljubila, niti je našla kremu. Ona samo poštuje zakone zdravlja. Koža je osvežena, ako još pije dosta vode, deluje podmlađeno, nema bora. I sad idemo dalje. Idući 15 dana, nemojte me slušati, pođite na spavanje posle ponoći, spavajte punih 8 sati, kad dođete na posao, svi će reći, jao, pa vidi se da puno radiš, vidi se da... A pazite, spavali ste 8 sati. Spavali ste 8 sati. Pa puno radiš, tako imaš bore, pa čuj, morala bi kod lekara da se te pregleda. U čemu je stvar? U prvom primjeru, kad ispoštujemo zakone zdravlja, imamo dobar san, dobar kvalitetan imunitet, lepo lice, nama lice najmanje važno, to je samo znak da se nešto dobro događa. Međutim, melantoin štiti organizam od upala, melantoin štiti od starenja, štiti od pojave tumora. Melantoin je strahovito važan za dobro stanje srca. Zato smo prošli put pričali o srcu. Znači, još jednom, od našeg ponašanja
zavisi. Hoćemo li živeti kvalitetno, dugo, lepo, zdravo, ili ćemo imati problema. Hajde sad uzmite mališane. Kad mladi izlaze? Pa u Beogradu negdje oko ponoći. Mozak mu šalje impulse, pođi da spavaš, on ide u život. Da ne bi zaspao, popiće neko čudo, vrlo štetno, sa kofeinom. Red Bull, Guaranu, Top Gun, Ecstasy, ili već kako se zovu ta čuda. To će podići nivo hormona stresa. San će mu poremetiti, što najgore, poremetit će mu biološki sat. Još i neki će uzeti drogu. I sad, proveo noć, umjesto da je spavao, mozak je potpuno sluđen, zatim dolazi jutro, vraća se kući, navlači zavese, sunce ga budi, pođe na posao, kakav posao je celu noć proveo u nekakvom društvu, pokušava da isključi telefone da spava, od tog spavanja nema ništa, vrti se po krevetu, nema kvalitetan dubok san, došlo je veče. Pošto je veče, manje sunčeve svetlosti, mozak mu šalje impulse, trebalo bi da spavaš. Kako da spava? Pa ceo dan je spavao. I poremetio je sve to što je mogo da poremeti. Prema tome, dragi moji, ako tako živimo u nekom dužem periodu, doći će do pojave meteoropatije. Odnosno, doći će do niza problema za koje mi lekari možemo da dajemo niz lekova, ali nepotrebno. Problemi se ne bi javili da nismo izašli iz prirode i da ne živimo drugačijim životom pogrešnim u gradu. Na primjer, došlo je do promjene vremena. Masa pacijenta se žali da ima strašnu vrtoglavicu i glavobolju. I to nastaje zbog toga što organizam nije navikao da se brzo adaptira bez problema, jer znači ili se suze krvni sud ili prošire. Zatim, u naglim promjenama vremena ambulante su nam prepune, pogoršavanje srčanih obolenja, na jednom počinje lupanje srca, skok pritiska, doktore, nije mi dobro, bol u potiljku, bol ovde, bol onde. Jako puno ljudi doživi srčani udar, moždani udar, jer su se izdvojili iz prirode. Nisu u prirodi, poremetili su nivo hormona. Istovremeno, kod drugih ljudi dolazi do napada astme. Hitno, dajte hitnu, zovite hitnu pomoć, napad astme, guši se, umreće, pumpica ne pomaže. Napadi bubrega, ljudi ne mogu da povežu da organizam je celina. Bubrežni kamen je krenuo, jak bol u bubregu, žučnih napada. Oni koji imaju gastritise, jao, strašno me boli želudac, ne mogu da jedem, kiselina, dajte mi malo bikarbone. Užasno, bikarbona nije nešto što treba uzimati stalno. Sa bikarbonom treba biti vrlo, vrlo oprezan, jer može da ošteti pankreas na dužoj upotrebi. Kod trećih ljudi, na jednom je čir krenuo, šta se desilo, jao, crna stolica, povraćam krvči, ništa nisam uradio, ili tako da je. Kako rešiti problem? Dragi moji, vratimo se prirodi. Vratimo se maksimalno. Bar pola sata ako živimo u gradu. Lagana šetnja. Počistite stazu. Radite nešto u bašti. Radite vežbe disanja punim plućima. Kada ste ručali, umesto u krevet, idući 45 minuta, izađite u park, u prirodu, u šetnju, što dalje od grada, pored reke, već zavisi da živite, dišite duboko i što je najvažnije, dijafragmom masirajte srce, kako hodate, 35 do 45 minuta, olakšat ćete varenje, masirat ćete srce i ako to budete što češće radili, to je za vaš organizam izuzetno korisno. Zatim, ispavajte se. Pođite na spavanje na vreme. Svakog dana bar 7 sati okrepljujućeg sna. Soba da bude prohladna. Ako se žalite u tom prelaznom periodu, imate lošu koncentraciju i umor. U tim momentima ustanite, kratka šetnja u prirodi i počnite da ne sa kafom, kafa je otrov, nego sa limunadom i uzmite ovas u obroku, pripremite ga i taj dan ćete biti super. Drugi ljudi kad je promjena, recimo ovih dana je bila promjena vremena, imam masu ljudi koji mi se žale bol u kičmi, bol ovde, bol onde, bol u zglobovima. Tu pomaže
blaga masaža i na bolno mesto možete staviti oblog od lista kupusa. Zatim, dovoljno tečnosti. O tome pričamo idući put, puno stvari. Zatim, da bi organizmu dali najbolje, važno je u toku dana pojesti 400 grama i više svežeg voća, 400 grama i više, 250 grama svežeg povrća, znači salata, ali salata isključivo sa limunom, nikada sa sirćetom. Sirće izaziva jaku nervozu, oštećuje organizam, sirće izbacuje iz vitamine za nekoliko minuta. Salata koju ste napravili sa sirćetom izgubila je sve vitamine i u salati ostaje vitamina koliko u mojoj laseru. Prema tome, još jedan podatak za sirće. Reklamira se, prodaje se, pričaju se bajke, naučni podatak koji znamo iz prakse. Sirće 20 puta češće i brže u odnosu na alkohol izaziva masnu jetru i cirozu jetre. Još jednom, dragi moji prijatelji, jetra nam je važna, radi preko 500 funkcija. Sirće 20 puta češće od alkohola i 20 puta brže od alkohola izaziva cirozu jetre i probleme. Da bi bili zdravi, da bi stabilizovali nervni sistem, pored vežbi disanja, 2 do 3 puta nedeljno kuvana pšenica bogata B vitaminom. Eto, dragi moji prijatelji, to bi za sada bilo to, a sada očekujem vaša pitanja, da pojasnim ono što sam rekao nejasno i tako dalje. Zovem se Petar Borović, izvolite, čekam vaša pitanja. Kad je tema nejasna, ako se čujemo, onda pitanja nema. Znači da je tema bila nejasna i nema pitanja. Ili se ljudi uslučavaju pa kažu, pa možda će biti glupo pitanje. Nema glupi pitanja, pitajte slobodno. Odgovor možda bude glup, ali sad to ćemo da vidimo kako će. Evo jedno pitanje. Šta se dešava ako ustanemo i opet odemo na spavanje? Pa znači nismo se naspavali dovoljno. Znači treba da se odmorimo, treba poći na vreme na spavanje. Nekom treba 4 sata sna, a meni recimo treba 7,5, ima ljudi kojima treba 8 i 9, ali u proseku 7,5 sati sna. Ako smo recimo jako večerali, jednom ćemo napraviti predavanje o tome o spavanju, ako smo večerali masno, svašta pojeli, potišli na spavanje, onda su snovi užasni. Svaki put kad se želudac pomeri, mi se pomerimo i nervozni, tako da imamo kiselinu. Nećemo da budemo nervozni. 3 sata pre odlaska u postelju, to je zadnji obrok, šetnja. Ako hoćete dobro da spavate, pre spavanja prošetajte ili otvorite prozor, odradite vežbe da se čak čelo malo orosi, oznoji i te noći spavat ćete odlično. Sad se nametnulo jedno pitanje kod mene. Koje vreme najkasnije uveče bi trebalo da bude večera ili taj zadnji obrok? Odlično. Znači, zavisi kad idemo na spavanje. Najmanje, znači, večera da bude skromna i 3 sata pre odlaska u postelju, 2,5-3 sata, znači možda malo voća, neki keks ili salata i tako dalje, onda ćemo lepo spavati. Okay. Evo još jedno pitanje. Šta da se preduzme ako je radno vreme izazvalo depresivno raspoloženje? To je problem kod medicinara, kod pilota, kod ljudi koji menjaju kontinente. Znači, tu su neki izuzeci, ne znamo do kraja rešenje, ima nekih rešenja, sačekat ćemo još, ja neću sad izaći s tim rešenjima, čak do osvetljavanja potkolanice i tako dalje, ognjenih vlakana, ali na primjer, ja kad putujem u Ameriku, kad držim nastavu, uopšte mi ne smeta kad odlazim, niti kad se vraćam. Ali kad idemo u Australiju, pošto je ona dole s one strane, tada osetim 2-3 dana, kad se meni spava, njima se priča i obrnuto, a se navikne čovjek. Hvala. Da li imate ušte neko prašanje? Očigledno da temata je kristalno jasna. Ili kristalno nejasna.
Сега преостанува може би оној дел од нас да она што го чувме вечерва да го прифатиме и да го примениме. Значи легнување пред 10, како што кажа докторот. Znači, najkasnije pola 11. Ako bi ljudi ispoštovali da legnu pola 11, stvorit će se melantoin. A već posle toga ne stigne organizam da sintetiše. Recimo, ako pijemo kafu, nema melantoina 2 do 3 dana. Ako pušimo, nema melantoina, ali posle toga ga ima. Znači, naviknuti. Prvo, kad čovjek ode na spavanje tako rano, ne može da zaspi. Vrti se levo-desno, znači uzeti laganu knjižicu, nešto lagano, podesiti svetlo i za par dana to se stabilizuje i onda bude sve u najboljem redu. Da pitam, pošto ste sad spomenuli melantoin, uzimanje ovih suplemenata melatonina, da li to nešto pomaže i koliko? Znači ovako, 25% ljudi ima jako u gradovima, 15% ljudi ne može da spava. 35% ljudi ima povremene probleme, naporno, hitno na poslu, levo, desno. Sad, za sada se pokazalo, najbolji mogući terapijski lek koji pomogne je melantoin. Svi ostali daju neku omamljenost, on najviše približe, najbolje kad ide prirodno. Ali ako ne ide prirodno, znači može se u dogovoru sa lekarom uzeti kapsule melantoina, zaspati i on daje neki san koji najbliže prirodnom snu. Okay. Kako na prirodan način da se uveća nivo serotonina? Na prirodan način to ćemo napraviti jednu posebnu temu. To je jako lepa tema. Od toga da se mogu jesti nezamorašasti plodovi koji, dogovorit ćemo se. Ja imam masu tih tema koje pripremam i radim i držim lekarima. Znači, napravit ćemo jednu jako lepu temu za serotonin. Tu isto jako važna smena sunca, ali ostavit ćemo da ćemo jedno cijelo večer da posvetimo toj finoj, zdravoj temi. Pitaju, jabukovo sirće, kažu da je zdravo, šta sa njim? I njegovo jedan nemački lekar, odlično pitanje, jedan nemački lekar je pitao svoje slušalace, sad ja pitam prvo vas, dragi moji prijatelji, šta večeras očekujete od mene? Imate dva izbora, prvi izbor da imate o meni jako lepo mišljenje, a drugi izbor da imate o meni loše mišljenje ako kažem istinu. Hoćete li lepo mišljenje ili hoćete da kažem istinu, pa da se naljutite na mene? Ja mislim da je ipak bolje da kažemo istinu. Sirće nastaje kad se na molekul glikoze C6H12O6 nasele gljivice i bakterije trulenja i onda nastaje alkohol C12H5OH. Šta bude sa alkoholom koji dugo stoji? Ukiseli se. Znači, još jednom, alkohol koji dugo stoji, ukiseli se. Znači, mnogo gori proizvod nego što je alkohol je sirće. Ako koristimo sirće, bez obzira ljudi kažu ovo je od zelenih jabuka, ovo je daju nekakva imena, na našu žalost nikakve razlike nema. Prva stvar, sirće se koristi za konzerviranje. Mi smo oduševljeni kako su se pojavili zamrzivači. Zašto? Nacije u većem delu sveta, znate, pre nije bilo ništa nego staviš turšiju, sirće, papriku, krastavce i ostalo. To bude lepo, ali u toj turšiji nema ništa od vitamina. Hrana koja se koristi sa sirćetom za nekoliko minuta izgubila je sve vitamine i u toj hrani ostaje vitamina koliko mu vlasel, karikira. Naprotiv, vitamini, znači neke komponente se stvaraju. Kako su se pojavili zamrzivači, nacije manje koriste turšiju, skoro beznačajno, i nama se zbog toga, smatramo jedan od faktora važnih, rak želuca u ogromnom delu sveta smanjio. Pazite, ne koristimo sirće, imamo zamrznuto voće i povrće cele godine, a jednom drugi put mogu da pričam kako ja zamrzam voće i povrće. Sad kad se vratim kući čekaju me smokve i maline, potpuno istog ukusa kao da su sveže, zamrznute, ali to ćemo drugi put da pričamo, ne može biti mnogo večeras. Znači, hrana koja se stavi, kako se ne koristi sirće, rak želuca u celom svetu, jedan od faktora, ima je verovatno drugi, 55% smanjio se. Ima jedna fina porodica u gradu koju ja obilazim povremeno, da baki dam lekove, imaju prelep stan, ne samo što je luksuza, nego je lep. Jednog dana ulazim u taj stan, pozvali su me baki, nije bilo dobro, dolazimo do taj stan, devojka mi neka otvara vrata, kad me zapakne miris užasavajući, ja zastanem, ona kaže, da li osjećate kako kod nas nešto miriše? Kažem, ja osjećam.
I onda me ona povede da mi pokaže šta to kod njih miriše, da ne kažem smrdi. Užas. Ali ja sam fini pa ću reći miriše. I vodi me u prvu sobu. U trećoj sobi veliki beli stolnjak, sto i nekakva tegla, nekakve mase koja širi taj užasavajući miris. Pita me njoj, šta vam je to? Kaže, doktore, vi očigledno ne čitate ženske časopise. Ja stvarno ne čitam, nikad nisam čitao ženske časopise. Kaže, da ste čitali, zna. Pa šta vam je to? Kaže, hoćemo da živimo zdravo, pravimo jabukovo sirće. Smeće. Kad idete ulicu, dragi moji gledalci i prijatelji, kad idete ulicu i dođete do kontejnera koji onako smrdi, kad iz njega se pojavi žučkasta tečnost, to je alkohol. A kad taj alkohol pređe u sirće, tečnost iz kontejnera koji jako smrdi, ala Šaner 6, koji jako smrdi, postaje bistra, tako da oni koji vole sirće mogu da se koriste. Dalje, moji pacijenti koji su imali probleme, čitali su da je sirće dobro, da snižava holesterol, greška. Enciklopedija Larus kaže ovako, sirće ne snižava holesterol, obmana, nego čak blago povišava. Najvažniji podatak, moji pacijenti koji su pili jabukovo, dodaju u čašu vode malo meda i sirće, postali su izuzetno nervozni, a oni koji su preterivali imali su sukravičavu mokraću, došlo je i do oštećenja bubrega. Mi ne volimo da ljudi piju sirće, ali volimo da počnu dan sa limunadom, da uživaju u voću i povrću i neće biti nervozni, bit će zdravi, bit će lepi, bit ćemo veseli i bit ćemo svoji. Još dva pitanja. Dobro. Kako deluje kafe pre spavanja? Kaže, ja sam zavisnik od kafe i ponekad izaziva tahikardiju i omalaksalost. Potpuno tačno. Priča je malo komplikovana, ako mi dozvolite. Da li imam vašu dozvolu? Da, slobodno. U organizmu ima dva sistema, simpatikus i parasimpatikus. Simpatikus ubrzava, treba da pojurim za autobusom, simpatikus. Kad treba da spavam, dolazi do predominacije, parasimpatikus, ja se smirujem. Kod 15% ljudi, organizam potpuno obrnuto, to kad držim nastavu kardiolozu, kod 15% ljudi, organizam potpuno obrnuto reaguje. Oni kažu ovako, Boroviću, ta tvoja priča o kafi ništa ne valja. Ja dođem na večer kući, skuvam duplu kafu i spavam kao beba. Kod tih ljudi dolazi do predominacije parasimpatikusa, njima kafa razara, isto ih oštećuje, jako ih oštećuje. U čemu je stvar, da završim priču sa kafom? Ono što ne volimo kod kafe, a sad molim za opreznost i za pažnju, ono što ne volimo kod kafe, pa i kod duvana, istovremeno stimuliše i simpatikus i parasimpatikus. Šta to znači? Ko kad bi ja nekom rekao ćuti govori. Kako? Ili će da ćuti ili da govori. Ili rekao hoda i sedi. Ili hoda. Šta se dešava? Organizam je prenapregnut. Nijedna materija, nijedna komponenta to ne radi. Znači teraš ga da hoda i da stane, da radi i da ne radi. I kod 15% ljudi dolazi do predominacije parasimpatikusa i oni kažu, meni to ne smeta, ja popim kafu, ali ima problem kad se sa stolicom, ne otvaram priču ako neko pita, otvorit ću, sa problemima sa stolicom, koji to ne izaziva kafa, a kod 85% ljudi ne može da spava, lupa srce, ono što ne volimo kod kafe, vremenom počinju ruke da budu teške, oštećenje srca, na primjer, naša Vojno-medicinska akademija je radila istraživanje. Uzeli su pacijente koji su imali povišene masnoće i rekli, to ljudi se bave odličnom naukom, to je naša vrhunska ustanova. Ja sam inače njihov povremeni predavač, znači Vojna medicinska akademija, odlična ustanova. I šta su radili? Uzeli su pacijente koji su imali povišene masnoće i rekli ovako, živite kako ste živeli, nemojte samo piti kafu. Ljudi kažu, kakve veze ima pijenje kafe i masnoće. Vojska je objasnila, proveravat ćemo, nemojte piti kafu. I šta se desilo? Nivo masnoće u krvotoku reguliše i jetra, najveći deo. Kod svih tih ljudi koji su prihvatili da ne piju kafu, trebalo je da prođe 2 meseca da se otrovi kafe izluče iz jetre, 2 meseca i posle toga na jednom, bez ikakvog lečenja, jetra je masnoće spustila na normalu. Prema tome, samo da je taj podatak dovoljno razlog da ne pijemo kafu.
Da li se čujemo? Ja vas ne čujem. Ok, sad vas čujem. Dobro. Da li je predavač dobro odgovorio? Hoćete li korekciju? Dobio sam prelaznu ocenu. Dobro, hvala. 10 plus. A 5 plus. Sljedeće pitanje. Da li je moguće da skoči srčani pritisak pored krvnog pri povređe srednjeg uha i perforacije desnog uha? Mi razlikujemo dva pritiska, sistolni i dijastolni. Onaj gornji je u momentu kad se srce skupi da izbaci krv u krvotok, sistolni gornji, treba da bude do 130, donji 60 do 80, to je dijastola kad se srce proširi da primi krv u sebe. Svaka trauma, svaki stres izaziva skok pritiska, može da bude to. Naprimjer, digresija. Student kad je došao na ispit i nije spreman, ima pritisak 250. Jednog dana ispitujem lekare na državnom ispitu i dolazi mi čovjek 50. godina, završio medicinu, nije položio prijemni, nije položio državni ispit i sad ja pitam ga medicinu. On otkopčava kravatu. Ja pitam kako ste, on kaže učio sam. Pa dobro, kažem u redu. Odakle ste, on kaže učio sam. Pa dobro, kažem kolega, završili ste medicinu. Čime se bavite, kažem, otpustili me. Ko vas otpustio, ne znam, iz opštine se nešto zamerio, od čega živite, kaže učio sam. Kad je počeo da odgovara, znao je za 10, pa kaže dobro čoveče, znači šta se desilo? Od straha, pošto je ispit veliki, on se znojio, otkopčava kravatu, spušta kravatu, znoji se. Kad je prošao ispit, kažem čoveče, pa nepotrebno si mene maltretirao. Znao je odlično, prema tome dobio visoku ocenu. Kako je vaše mišljenje u vezi domaćih lekara od mladih oraha i od pelena, koji se konzumira po malo danju? Pa pazite, to je alternativa. Narod voli pelen kao jedan gorak lek koji pomaže kod varenja, ali ono što ne valja, ne treba preterivati, pravi se sa alkoholom. Znači, alkohol je ekstrakt, tako da tu treba izbjegavati, a to je narodna medicina, čekamo provere, pa kad budemo i bili sigurni, oglasit ćemo. I posljednje pitanje za večeras. Da li povremeni post u toku godine je dobro za zdravlje? Povremeni post u toku godine je odlična stvar. Glavni autor koga ja izuzetno volim, savjetuje povremeno preskočite večer. Danas se to zove autofagija, 18 sati. Ako želite dobro zdravlje, obnovu i tako dalje, žrtvujte se, ručajte i nemojte ništa uzimati naveče. Imaćete miran san, dobro zdravlje, dobre emisije možete gledati, ali ne poći kasno na spavanje, nego na vreme. Doktore, hvala vam za vaše iscrpne odgovore. Hvala i To vama. je za večeras. Povedite, izvolite. Следната тема која сакам да ја најавам е како да го очистиме отровите од нашиот организам, од нашето тело. Добит ćete obilje naučnih podataka. Hvala vam. Ja sa nestrpljenjem čekam to sledeću temu. Se nadam i вие. До тогаш ви посакувам добро здравје, мирен и лек сон и применувајте ги овие совети кои што вечерва ги добивте. Hvala. Doktore, i našim gledalcima dobar odmor i da se čujemo, vidimo za 8 dana. Laku noć, svako dobro. Prijatno. Prijatno.